da. Dobro, to je sad šta bi radio. Eto, to je neka prva priča da Beograd mora da ulaže u neku infrastrukturu koja nije. Jer kad se ljudi puno doseljavaju, to je urbanizacija. Da. A urbanizacija bez rasta infrastrukture je, pa spadamo na nivo trećeg sveta. Favelizacija, kao favela. Znaš šta je favela? Zida se u Beogradu puno. To. Zida se puno. A ako zideš puno, a nemaš mostove, nemaš puteve, nemaš zdravstvo, nemaš školstvo, to je pada nivo grada. Istina. To se zove favelizacija. E sad, to je problem. Urbanizam je politika. To. Urbanizam je politika. Jer mi se sad nalazimo u tranziciji. Prelazimo sa jednog sistema gde je neki planirao, neka partija tamo, neki komitet je planirao, a mi smo urbanisti slušali. A sad mi slušamo građane. To. Sad mi slušamo građane i građani moraju da gledaju kvalitet života svoga. Ne da ćemo biti prvi u svetu, nego da li je kvalitetan život. A kvalitetan život u Beogradu je vezan za stvarno dobar saobraćaj. Mora da bude saobraćaj, možda osnovna stvar. I to mora da bude javni saobraćaj, znači neki metro, mora da bude pešačke zone, biciklisti. Auto, opet ista priča, auto. Mi volimo auto, ljudi vole auto. Pa ko ne voli? Ko ne voli auto. Ali auto, onda čuvaš auto za godišnji odmor. Kad hoćeš da ideš. Da se sretam, neko da se vozim autom. Pa da, ali nekad, ja sam voleo da putujem autom. 15 dana autom, pomalo. Spavam, pomalo gledam, pa tako više sam celu Italiju, Španiju svoje vremena, kad sam bio mlad. Voleo sam, auto je lepo, ali nisam voleo na posao. Stvarno? Ne na posao autom. Na posao lepo ideš tramvajem ili javnim prevozom. Jer ovo mi je glupo, znači, po jedan čovjek u autu i svi idu na posao. I onda parkiraš negdje, zauzmeš mesto. Nekad mi se čini da je lak sa javnim prevozom, da idem neko kolima. Pa da. Tako da pitaš šta bi radio. Eto, Beograd bi mora, znači, Beograd da se preorijentiše na javni prostor. I mora da nađe svoj identitet. Da nađe sebe. Zemun, mislim, ima neki svoj identitet. Ima i delovi Beograda, ali nije to još jako eksplicirano. Da nađe sebe Beograd. Da nađe sebe na tom razmeđu, jer mi smo ipak na tom razmeđu nekih civilizacija. Tu se Balkan, kaže Balkan, to je greben Balkana na Kalemegdanu, a Zemun je opet nešto drugo. Ovde Evropa izlazi sutiču se Evropa i Balkan. Tu je bila granica. Kad me Dejan pitao gde ćemo snimati, pa rekao kod Šarana. Ja uvek kad dođem u Zemun ili u Šarana ili tamo duž dalje, od Šarana dalje, onaj mali deo, tamo ima, čak na vodi ima neki restorani gde možeš da jedeš ribu i gledaš u reku. Tako da to je nešto što, i to sad nije samo dobro, ja volim kao rekreaciju, ali vizija nekog grada je da mi radimo, se sediš sa svojim laptopom, sa svim onim spravama i gledaš u reku. I misliš i stvaraš. Možeš sesti iza klupu. A dobro, ne moraš sedeti, ali moraš raditi. To mislim, znači da bude neki radni i stambeni deo na reci. Ne samo šetanje. U redu šetanje treba šetati, ali ne možemo ceo život samo šetati. Da. Nego je to ceo život, znači, razni sadržaj da budu pored reke. Znači, sve su urbani sadržaj. To su, znači, i radna mesta, i zabava. Da, kultura. I kultura, i naravno. Nauka.